preko Runskog mora. Još malo i ruke će mi otpasti. Lako je to reći, Artu. Ja moram da se bočim s ovim. Razumeš? Ti samo treba da mašeš time tamo, amo. Nisam ljubomoran na tvoj talenat. Svaka krutija može da razmazuje farbu. Tu treba oko, oštar duh i smela, ali nežna ruka da izrazi svu osjećajnost umetnosti. Artu, Ditu, vidi šta si uradio. Nisam lepši u ovoj boji. Eto, posljednja proba paljenja. Imamo dosta goriva da stignemo na Mandu. Pa, ser, ja ću se prvi radovati dolasku kući, a da bih želeo da smo na Runu imali više uspeha. To je tačno, Tripio. Ovaj put svakako nije neki blistav uspeh za firmu Baobab. Diktator Kung mi je uništio očev brod, a runske dragulje nisam našao. Ali smo našli nešto vrednije, gospodaru Mungo. Prijatelje, porodicu Yomm. Da, ali Auren je jutros otišla sa svojim ocem. Verovatno ne mari što mi odlazimo. Da, i ja sam zapazio. Uprkos odlučnim rečima, naš gospodar je prilično vezan za gospođicu Auren. Kakvi signali? Ja ništa ne čujem. Sigurno ti ta boja utiče na kontakte. Hajdemo sad, Artu, da tovarimo brod. Vidite, admirale Skri, zahvaljujući Slojdu vidim sve što se zbiva na Runu, čak i akcije našeg starog prijatelja Mungo Baobaba. Guverneru Kung, ne bi se očekivao takav sistem na zabačenoj planeti kakav je Run. Šteta što nije pomogao da nađeš dragulje koje si obećao imperiji. Strpljenja, admirale, strpljenja. Budala Baobab odvešće nas pravo do dragulja, a kad to bude, dav će biti spreman. Gospodaru Mungo, vidite, Nils Yomm i gospođica Auren. Gle. Hej, Mungo. Zdravo, Mungo! Mislio sam da ste nas zaboravili. Izgleda da ste spremni za povratak kući. Stigli smo baš na vreme. Ja imam oproštajni poklon za tebe, Mungo. Runski dragulj. Zvezde! Primakni mi taj kamen. Prekrasan je. Hvala ti. Ali, odakle potiče? Nek stari pustinjak veruje da dragulji potiču iz dubine planete. Pustinjak? Da, Stari Ogger, čudni istraživač koji živi blizu groblja Banta. Istraživač? Pa šta čekamo? Idemo! Idi i otkri sve što je moguće. Idite s njim. Vrati ga, gaf. Ako pronađemo dragulje, oni će biti vlasništvo imperije. I njenih saveznika. Tripio! Artu! Našli smo nešto! Stari poljoprivredni teretnjak! Idemo unutra! Kako neverovatno bujnu maštu ti imaš, Artu. Zaista brod duhova. Ha! Pitam se šta je bilo s posadom. Ha? Šta je to? Duhovi? Gde? Ne budi smešan, Artu. Nema nikog osim nas. To brod tone u blato. To je sve.
Tripio, šta ti je? To je duh, Artu! Duh me je napao! U pomoć! Staro delo. Tako je to. Dosta tog trabunjanja o duhovima, Artu. O Bože! Čekaj me! Artu, čekaj! Pogledajte! Zdravo! Stari Ogger. Ko je to? Ja sam Auren Yomm iz provincije Ambu. Došli smo da vas pitamo za dragulje. Pređi, mladiću! Moje oči nisu kao nekad. Ti nosiš boje Baobab trgovačke flote. Ko si ti? Mungo Baobab Samande. Ali kako... Ja sam Ogam Baobab. Moj deda, stric Ogam. Pre 60 godina pošao si da tražiš runske dragulje. Da. Kad je brod pao, ostao sam tu i pronašao 6 punih vreća. Godinama, svaki dan tražio sam gde su, sve bliže i bliže. Čeznuo sam da s nekim podelim taj san. Sad ste vi došli. Evo, oprema. Nastavi traganje, Mungo. Završi moje delo. Životni san. Nađi ih, ali ako treba da biraš između ljudi i blaga, porodica i prijatelji su prvi. To sam shvatio. Umro je, Mungo. Počivaj u miru, deda Ogam. Šest vreća dragulja. Čitavo bogatstvo. To ti je nasljedstvo od tvog dede Ogama. Izvinite zbog radoznalosti, sir, ali smijem li da znam šta je u torbi koju vam je deda dao? Ona torba? Skoro se me zaboravio. Memling. Memling je, Artu, kompleksan element dragocen jer menja svoja svojstva. Hej, odmekšava. I izdužuje se. A sada je opet kao što je bilo. Šta je ovo? Artu kaže da je to neka vrsta oružja. Može biti korisno. Svuda po njemu nešto piše. Možeš da prevedeš, Tripio? Na svakoj strani piše na drugom jeziku. Bojim se da razumem samo jedan natpis. Piše, u vatri i ledu sija kamen beo, zauvek smrznut, al odozdo vreo. Pa, hvala, Artu. Nije bilo teško. Možda je to put do izvora dragulja. Kad bih samo pronašao taj izvor, ispunio bih dedinu poslednju želju. On i ja bismo ispisali istorijsko poglavlje Baobaba. Molim te, Mungo, sad imaš dovoljno. Traženje izvora može biti opasno. On je rekao, porodica i prijatelji su pre svega. Gde možemo da nabavimo namirnici i pribor? Blizu, u luci Nime. Onda Nime, idemo tamo. Mislim da treba da razmisliš. To nije ponuda. To je uvreda. Bojim se da je potrebna bolja ponuda ili ćemo poslovati drugde. Hvala, mi imamo još interesenata koji... Pa, ovo je već nešto. Dobro radiš, Tripio. Moj Sloyd namamio je Baobaba u krčmu.
Uhvatite ih. Da, guverner Kung, idemo s mesta. Gospodine Mango, Lutki je upravo rekao nešto što smatram sasvim razumnom ponudom za dragulje. Obavimo to i čistimo se odavde. Pažnja, molim vas. Nebesa! Imam jedno kratko saopštenje. O ne, to je Gaf. Ako je Gaf tu, Kung nije daleko. Ekscelencija guverner Kung, gospodar Pontuma, ovlastio me da nađem sposobne dobrovoljce za njegovu flotu. Kad bih mogao da se prerušim? A? Tam da vidim neke dobrovoljce. Diži se mirno i kreni prema izlazu. Svakako, Gaf. Hajdemo, Tripio! Hajde! A tu? Oha, gde si? Šta se događa? Izvinite. Tu sam tu! Izvinjam se. Ajja! Sada nećeš umaći Baobab. Skloni ljude, Gaf, ili nećeš isploviti odavde. Sad je red na mene. Šta sad ovo? To je sejač. Šta bi inače moglo da bude na poljoprivrednom teretnjaku? Idemo. O ne! Šta sad? Luckasto momče, ti si, nažalost, otpisan. Kako ti kažeš, Kung? Auren, pokupi droide i idi! Ali Mango, Dalje, budale! Zaustavite ih! Hej, dragulji! Natrag! ne Mango, pusti! O, Bože! Ho, ho! Atu, vrati se! Predaj se ako hoćeš da spaseš prijatelje. Okej. Ostavi ih. Pobedio si, Gaf. Za sad. Pokupite životinje, donesite dragulje. Kad stignemo na ostrvo Kung, skriče kada nas prebaci na Tantum. Tamo će ti mi reći sve o nalazištu runskih dragulja. Eko, brat, potole, i vi ćete s njim. Veslajte i bit ćete živi. Zdravo narode, ja sam Lindy, Droid zabavljač, programiran za stalnu radost i sreću. Ja ovdje ne vidim nikakav razlog za sreću. Ovo je prekrasno krstarenje, džabe. Hajde Zlatko, opusti se. Ja se zovem C-3PO i nije vreme za humor. Naprotiv, baš je vreme da se malo zabavimo. Molim, poštedi me. Mar nisu uhvatili Artua? Odvezuj!
Ali kad poklopi planetu, on je zbilja poklopi, a? Sati veslanje, a sad ovo. Zbilja, narode! A tu ditu. Mir, tišina. Oslobodi ih i dođi na palubu. Idem po dragulje. Ne, nemoj. Ali gospodaru Mungo. Nešto se tamo događa. Proverite. Ja ću proveriti tovar. Izvini. Bežimo odavde. Šta se događa? Robovi beže sa Galije. I Baobab beži sa mojim draguljima. Pošalji lovce. Neće ih naći po toj magli. Ne tiče me se koliko će tragati. Hoću do kamenje. Nema magle, ali mislim da dolazi oluja. O ne, to stvara ogromne vrtloge. Usisavaju sve sa površine. Ozbiljno, narode! Koliko gorflina treba da zavrnu sijalicu? To baš ja. 7 milijardi! Jedan drži sijalicu, ostali okreću planetu! Ništa kao dobra publika! Nešto ide za nama brzo. Divno. Isključili su motor. Moramo ih uništiti. Čuo sam za rušenje kuće, ali ovo je smešno! O, Artu, žao mi je tvog prijatelja. Njegov veseli šov se završio tužno. Gledajte, Kungova Galija. Guverneru Kung, vidimo Baobaba. Dobro, uhvatite ga. Bespomoćni smo, nemamo pogon. Izvinite što se mešam, ser, ali verujem da je Kungov brod sekundaran u odnosu na onaj... ovaj vrtlog. Da imamo jedro, obišli bismo ga. Memling, napravit ćemo jedro. Oh, nije dobro. Čamac je pretežak. Nećemo se izvući. Okej, olakšajmo ga. Bacajte sve što nije učvršćeno. Nije dovoljno. Zbogom blago. Mungo, to pomaže. Izvlačimo se. Vrtlog. Kormilar, drži ga. Uvlači nas. Vlasniče, s mesta punim jedrima krećemo za Tontom. Ti si nadmena budala, Kung. Imperatoru ne trebaju budale.
To bekstvo je bila zla sreća, admirale. Sljedeći put... Posle mog izveštaja imperatoru neće biti sljedeći put. Čekajte, uskoro ću kontrolisati Run. Imaću tajnu dragulja. I uništit ću Mungo Baobaba. Lepo je stići kući. Pomislila sam da će dragulji biti naš kraj. Sjetio sam se reči Deda Ogama. Najprije prijatelji, a i droidi su prijatelji. Hvala vam, gospodaro Mungo. Još nije kraj tvojoj avanturi, Mungo. Kad stignemo u Ambu, pokušat ću da prevedem mostalo sa kamena i otkrijem izvor dragulja. Elem, postoji gruba publika. Hvala, druškane. Svataš, mi smo savršen par. Treba da putujemo. Da, nas trojica. Lindijev kosmički šou. A kako možeš to da mi radiš? Već mogu to da vidim. Zašto baš ja? Preveo Miroslav Nastasijević. Tekst govorili Vida Jovanović, Vojislav Cinkocki, Aleksandar Đorđević, Miodrag Petronje, Miodrag Petrović, Emil Kurcinak, Aleksandar Gajin. Tonmajstor Karlo Morvej. Realizacija Televizija Novi Sad 1989. godine.